Bane Videković danas sa nama. Moram prvo da kažem da mi je velika čast i zadovoljstvo i po ko zna koji put se potvrdilo da je sa najvećima najlakše sarađivati. Bane, dobar dan i dobrodošli vi kod nas. Da, bolje vas našao, drago mi je da sarađujemo. Nešto se dešava, konačno puno toga se snima i ja posle ovih svih nevolja što su nas popale u zadnjih godinu i po dana se ipak radujem. Kažu, mnogo se snima, nije mnogo, to nije mnogo, čim se snima dobro je. Pozorišta nema, tako da svaki ovakav povod je dobrodošao. Moram da vas pitam, pošto sam negde naišla na podatak da vi u stvari niste hteli da upišete glumu, ali da vas je vaš veliki prijatelj Boris Komnenić nagovorio na to. Da, to je stara priča. Moj prijatelj koji me napustio sad skoro je kriv, jer ja sam bio klasični gimnazijalac beogradski koji se iskreno rečeno provlačio kroz gimnaziju, nisam nešto puno učio i uglavnom sam na šarm završavao i kad je došlo da kao eto sad završio sam gimnaziju, treba upišem nešto, odjednom sam shvatio da nemam pojma, ja sam mislio da ću biti muzičar, svirao sam gitaru u 3-4 benda i tako uopšte nisam razmišljao šta bih studirao, iskreno rečeno. I onda sam ga gnjavio jedno leto šta da upišem i on je kriv, on je rekao daj, nemoj da me maltretiraš, uzmi, nauči 2 monologa i 1 pesmu i dođi na prijemni tamo, ako imaš talenta primit će, ako nemaš, ne, nije teo ni da me sprema čak. I tako je to počelo. Onda sam se zainatio jer me odbio Minja Dedić, taj prvi profesor kod koga sam konkurisao, to je ta čuvena klasa Sonjin, Savić, Cvije, Lauša. I nisam prošao ni ja, ni Maja Sablić. Ona je snimila tada film o svom prijemnom, a ja sam izašao besan jer sam shvatio da sam neozbiljno shvatio prijemni. Meni to delovalo kao da je sve jedno to, kao sviraš gitaru u bendu ili pričaš nešto na sceni, da je to isto, međutim nije isto. I trema me je pojela i onda je izašao taj profesor Bajčetić Boris je bio kod njega na klasi i rekao mi nešto tipa, ja ne znam što ste vi došli uopšte bez veze, ja primam iduće godine, ali šta će vam to? I tako, onako baš me zasuo kofom govana i ja sam bio potpuno poludeo i kad sam izašao samo sam razmišljao o tome šta da upišem, da prođe ovih godinu dana i da se javim sledeći put na te sledeće godine na prijemni, ali onda me primio i eto, završio sam u klasi profesora Bajčetića. Ratovali smo 4 godine, studije glume nisu lagane baš, pogotovo ako mislite da ste mlad, pametan i tako dalje, onda vas tamo malo zbune, poruše i tako dalje. Ali na kraju smo završili kao dobri prijatelji. Profesor Bajčetić isto skoro umro pre par godina i mislim da više takvih profesora, pedagoga nema. Dosta godina kasnije, 2012. vi ste bili u prilici da spremate ljude za prijemni za Fakultet dramskih umetnosti. Zašto ste odustali od toga i zašto vi kao jedan veliki glumac koji ima toliko iskustva i takav talent nemate školu glume? Reći vam iskreno, ja ne mislim da je, kako bih rekao to, da ne bude uvredljivo. Ne mora dobar glumac da bude dobar pedagog, to je broj 1. I najbolji pedagozi glume koje ja sam upoznao su uglavnom bili reditelji, a ne glumci. Ja umem da radim sa mladim ljudima, ali to što sam ih ja spremao za prijemni, to je više bilo da ih oslobodim nekih zabluda oko tog prijemnog ispita i da ne gube vreme na pogrešne stvari, već da se fokusiraju na to da nađu nešto što su oni i što predstavlja njih i da probaju da to spreme, kako bi rekao, da ne gube vreme na druge stvari. Škola glume je naporna stvar i ja to nisam mogao da radim ofrlje i tek tako. I prijalo mi je jedno pola godine, to je nešto Dom omladine me zamolio bio tada, ali nisam mogao da se bavim i
glumom i pedagogijom u isto vreme. Znači imao sam svoje predstave u Narodnom pozorištu, prosto nisam mogao to da napustim. Kao mlad glumac vi ste dobili šansu da glumite pored jednog Čkalje i Pavla Vujisića. Moram da vas pitam, pošto ja nisam imala tu sreću da ih upoznam i da radim sa njima, kakav je bio osjećaj glumiti sa takvim velikanima i jel se sećate možda neke anegdote sa tog snimanja? Oni su bili apsolutne gromade za mene, kao ja sam, ne znam ni da li sam završio fakultet bio još kad smo radili Kamiondžije. I poznata je ta stvar da su se svađali na snimanju i da nisu bili u dobrim odnosima. Čkalja je bio prznica, onako i jedan malo težak čovjek, mada nikada to ne biste rekli ovako gledajući ga. A pa je bio dušica, boem, vinopija i tako mogli ste s njim da pričate o hiljadama stvari bez prestanka. Vrlo obrazovan jedan glumac, što nije baš često i ja znam da su njih dvojica imali fantastične epizode svađalačke tipa, ne znam, Čkalja se nešto naljuti što nas glumaca mladih nema, a nas kupe kombijem u RTS-u, dakle nismo mi krivi što se kasni, nešto je gužva u gradu bila. On kad se naljuti, kao nismo mi stigli na početak snimanja, onda on se zaključao u svoj trailer, imao je svoju prikolicu na snimanju, jedini je on, jer je Paja provodio vreme na reci, ovamo na brodu. I onda se on zaključio kao neće snima Besanje, onda oni kažu, ali Čkalja nisu ovi mladi glumci krivi, gužva je u gradu, la, neću da snimam, viče Čkalja. I onda dolazi Paja i samo vidi šta se dešava, Paja dolazi na nekom motorčiću, onako, i kaže, opet ima one svoje dane ženske, dobro, i okrene se i ode. I nema snimanja taj dan, se još više onda naljuti. To je šou bio, ali nekako su simpatični bili obojica u toj, svaku na svoj način, kako bi rekao, mada sam ja sam ostao prosto zaljubljen u Paju Vujisića i taj njegov način ne glume i toga kad se pojavi u kadru, to je bilo sasvim dovoljno, nije morao ništa da radi. Je li tačno da nisu pričali privatno? Skoro ne, skoro da nisu uopšte pričali. Malo jesu, koje je moralo, što bi rekli, službeno da se priča, ali su vrlo često tako se posvađaju. U stvari, malo je Paja volao da ga podbada Čkalju, a Čkalja je bio, uopšte nije imao smisla za humor na svoj račun. Potpuno su se promenila vremena, nekada kada ste vi počinjali, ja pretpostavljam da je vama jako značilo i prijelo da igrate sa takvim velikanima. Šta se dešava s ovim novim glumcima? Čini mi se nekako da čim izađu sa akademije izgleda kao da znaju sve i da im ne treba savjet od starijih i iskusnijih kolega. Pa ne znam šta bih vam rekao, ja ne želim da sudim mladim kolegama. Oni su rasli u jedno nezgodno, retko, ali traže. Ima ih koji traže, ne baš često. Oni su zaista stasavali u jedno vrlo nesrećno vreme i svi ti momci i devojke koji su 90-ih stasavali, ja im se divim da su uopšte normalni. Oni koji se ozbiljnije bave glumom imaju nesreću da je ovo vreme tih mreža, elektronskih interneta i tako dalje, napravilo jednu dozu površnosti i kod gledalaca, i kod publike i kod, nažalost, i kod stvaralaca, jer, kako bih vam rekao, reditelji se trude da njihove predstave budu gledane. Da bi njihove predstave bile gledane, oni su svesni da publika više nema strpljenja za ruske klasike, recimo, ili za, ne znam ni ja, antičku dramu. I onda oni gledaju uglavnom jedan tip humorističnih komada, uvek isti, kako bih rekao, da postave. Režija je uglavnom spotovskog tipa, jer mladi ljudi opet nemaju strpljenja za razvoj priče u pozorištu i tako dalje. Tako da to sve počinje da liči na televiziju. A meni se to ne dopada, ja mislim da je pozorište nešto drugo i rad u pozorištu je specifičan i zanimljiv za glumce,
a mislim i za publiku i tako treba da ostane ta nekakva razlika između televizijskog, pogotovo televizijskog, a i filmskog i pozorišnog. Vi ste odlično odigrali nekoliko uloga gde ste glumili žene. Da li je tačno da ste rekli da vam je žao što niste rođeni kao žensko? Da nisam, nego sam se šalio. Bili su zapeli jedno par puta, onako, valjda im je bilo to duhovito, kako sam ja skidao pojedine dame. I onda su mi 2-3 puta naletele takve uloge, a pošto sam ja poznat po tome da retko odbijam, pogotovo mlade reditelje, onda sam ja to odradio, ali sam se šalio da mogu sam i komotno da se rodimo ko žensko pa da skratimo priču, kao da ne moramo da se mnogo trudimo. Ali dobro, sad sam nabacio kila, valjda neće da mi kažu sad da imam lepe noge ili ne znam, ja sad sam se malo proširio, valjda će me ostaviti na miru, ne znam. Vikend sa Ćaletom, fantastičan film i serija. Rekli ste da je to prva uloga za koju ste se izborili, zato što ste negde prepoznali svoje odrastanje i tu lojalnost kada su prijateljstva u pitanju. Da, to nam je rekla jedna koleginica, glumica, meni i Jezdi, kao veliki kompliment sam to shvatio, kaže, napravili ste seriju i film o dva prijatelja, a da nije gej, nego da su baš prijatelji, ortaci, kao nekada, što je postojalo i to me obradalo zato što to smo i hteli otprilike. Ja sam se izborio tako što sam u stvari ceo scenariju da pročitam od Momčilovića, pa kao da mu javim šta mi se sviđa, šta bih voleo da igram i tako, ali sam čuo posle da je on planirao nešto drugo da ja igram, a ne Batu konja, ali ja sam se odmah nekako zaljubio u taj lik i onda sam ga nazvao, bilo je jedno 2-3 ujutru i rekao mu, znaš šta, ja ću sad ti pošaljem na Viber kako ja improvizaciju od jedno 3 minuta, kako bi ja igrao Batu konja, ako hoćeš, to bih igrao. On kaže, to bi igrao? I kažem, da. I onda ja sam smislio to vađenje Gornje Vilice, jer sam išao upravo kod zubara i imao sam onu klepetušu. Rekao, ovo ti je sad jedinstvena prilika, me uslikaš bez gornjih zuba i više nikada. I snimio sam u taj 3-minutni, recimo, tu improvizaciju gde ja kao referišem Jezdi koji je na Kubi, leči se od raka, šta se dešava u Beogradu. I on je toliko se smejao, on je pola sata se smejao preko telefona i rekao, idi dođe, dobio si ulogu, kaže, ovo alko me nije niko nasme. Dobro je to ispalo, nekako je i Jezda je ozbiljan glumac i imali smo istog profesora i slično razmišljamo, tako da verovatno se tu sklopilo par stvari, uvijek je to tako, sklopi se nekoliko stvari. Momčilović je sjajan pisac, dobar reditelj i nas dvojica smo prosto ostavili dobar materijal, eto. U toj seriji poslednju svoju ulogu odigrao i Jay. Čega se sećate sa snimanja sa njim? Bilo je dosta tužno i potresno na tom snimanju, zato što je on od onih likova koje ja pamtim, ja sam Dorčolac i znam ga 100 godina, kako bih rekao, i znam ga iz tog šibicarskog vremena i iz vremena kad je imao puno para i Jay je nekako bio taj lik koji je uvek se isto ponašao i zato su ga valjda i voleli ljudi. Došao je jedva je hodao i onda je otpevao na naše zapanjenje 1-2 pesme, 3 za kadar, za film, jer on je i govorio jedva. Loše je već bio, ali je toliko želeo i toliko je želju imao da igra, da je to neverovatno bilo. I Jezda se ozbiljno rasplakao, ja sam se sklonio jer mi je bilo nekako glupo da sad pola nas plače na setu, mislim, kad je on došao i počeo da peva, onako polumrtav, mi smo svi bili onako zapanjeni, eto. Tako da lepo je bilo i dirljivo, ali i tužno. Tri muškarca i tetka, aktuelna serija. Ja sam u zadnje vreme postao taksista. Sad me zovu, ovo je drugi put da me zovu da budem taksista, bit će izgleda još, mislim. Takvih Krenulo vas? Da, krenulo i sad su me taksisti, bile su žene jedno vreme.
ženske uloge, a sad su taksisti aktuelni. Znate šta, to je onako urbana, gradska, blesava malo serija. Ja sam prihvatio zato što su Nikola Burovac i Danijel Đurić, producenti ove serije, dva jako mlada čoveka kojima je ovo prvi ozbiljan veliki posao i tako su nekako sa nekim entuzijazmom i željom uleteli u sve to i ubedili su me u 5 reči onako i evo već koliko, 7-8 meseci se družimo, već 7 ili 8 meseci imamo snimanja i još malo je ostalo i završavamo i ja već sada mi nedostaju, kako bih rekao, oni su vrlo jedna pozitivna ekipa, a to uvek kreće od glave, od produkcije i zato ja njima želim dobro, serija će proći ili neće, ići ćemo još jednu sezonu, čuo sam i tako dalje, ali je dobro što su oni kao mladi ljudi uleteli tako hrabro u to, čujem da nameravaju da nastave još neke lepe stvari da rade, vidjet ćemo. Sada, pošto vas je krenulo to sa taksistima, moram da vas pitam, kada se vozite negde taksijem, jer kolege imaju sluha, jel naplaćuju ili ne naplaćuju te vožnje? Pa šta znam, ja sam gradski lik i ja se vozim autobusom, taksijem i ne prezam od toga i da se mešam sa mojim Dorčolcima i Beograđanima. Ja sam u Narodnom pozorištu pa ne koristim često taksi, ali kad ostanem bez kola, onda me, boga mi, finansiraju taksisti vrlo često. To su retki momenti kad ja volim što sam popularan, kako bih rekao, zato što neće da mi daju da platim i to ne dolazi u obzir i gotovo. I ja onda kažem, jedino kod njih kad dođem i kad idem kod mesara mogu ovde u blizini, onda volim što sam popularan, on mi da malo bolje šnicle i tako. To je popularnost u Srbiji. Da postavim jedno bezobrazno pitanje za sam kraj. Pisalo se o tome, a ni vi, ni Zorana Pavić nikad to niste potvrdili. Da li ste bili u vezi ili ste samo prijatelji? Ma, znate šta, to je stara priča, mi smo prvo prijatelji jedno 30 godina, mislim. Tako da teško možemo budemo u vezi. U prijateljskoj vezi. Ali smo to, ne mogu da kažem da nismo u vezi jer smo prijatelji toliko dugo, ona kao grobarka, to je partizanovac, ja kao zvezdaš i s te strane smo i redak par, kako bih rekao. Ali nismo u vezi i nismo ni bili u vezi, ali smo radili jednu predstavu zanimljivu, to BG Blues o Beogradu iz 80-ih i onda su nas često viđali zajedno i valjda zato je krenuo taj glas. A tad kad je krenuo taj glas mi smo već pre toga 20 godina bili prijatelji. Želim ovaj intervju da završim sa jednom vašom rečenicom. U stvari malo je duže bila, ali ja sam je skratila. Moram da je pročitam, pošto je nisam zapamtila na pamet. Kaže, ljudi potroše ceo život, a kada dođu do kraja, shvate da su možda trebali da idu ka unutra. Čega se Bane Vidaković, zbog čega se kaje i šta bi izmenio da može? Kada vas to pitam, mislim na privatan život, na profesionalan život. Znate šta, to je komplikovano pitanje. Nekim mi se čini da ne bi ništa menjao. I najverovatnije bi isto živeo, realno rečeno. Međutim, nije baš da nisam pravio greške i ako ćemo realno, trebalo bi mnoge stvari drugačije odigrati, drugačije uraditi. Naprimer, kao svi mladi ljudi koji prave karijeru, malo me je bilo u kući, nije me bilo dovoljno. Deca me nisu poznavala uopšte, jedno vreme. Onda, ne znam, stalno sam imao taj utisak, nisam dovoljno sa njima. Onda još neke druge stvari, ali opet sa druge strane vi često u stvari, to je ono pitanje da li smo mi perce na vetru ili nam je sudbina predodređena, kako bih rekao, iz Forrest Gumpa, ono perce što lebdi. Neki misle da su nam životi unapred određeni, ali ja mislim da je to kombinacija. Nekada vas prosto okolnosti teraju da živite na jedan način ili da se ponašate na jedan način. Ono što se ja trudio je da ne uvredim
nikoga ne oštetim, nikoga, kako bih rekao, nemam te porive, nisam nikad imao, ne znam, želju da imam karijeru po svaku cenu, mnoge sam stvari propustio zbog toga što se nisam dovoljno potrudio, ali s druge strane, kako bih rekao, da sam hteo više, imao bi više. Meni je ovoliko prijalo, ovoliko sam poznat, koliko sam poznat, meni je to sasvim dovoljno i više nego što mi treba, tako da nemam za čim da žalim, ali je činjenica da treba paziti šta radite u životu, kako bih rekao, nema popravnog ispita. Znate, to je tako, šta ste uradili, uradili ste. I nemojte kukate mnogo samo zbog toga, to je tako. I ja za sada mislim da sam imao sasvim solidnu karijeru, onoliko koliko sam ja želeo, da sam otac nežan bio, ali nedovoljno dobar i tako, i za i protiv, što bi rekli. Evo poslednje pitanje, definitivno stalno se nameće i nameće, ja bi mogla još. Bili ste u braku sa novinarkom. Koliko je teško živeti sa novinarkom? Mnogo je teško. Ali nije zato lako ni s glumcima biti, iskreno rečeno. Ja ne znam kako je biti s glumcima, mora da je dosta teško, ali ni novinari nisu baš lagani. Moja bivša supruga je naime novinarka iz onog ozbiljnog vremena kad su na Studiju B bili, ne znam, Lila Radonjić, Molja, cela ta generacija i nekako njoj ovo vreme sigurno ne bi prijalo i zato je ona 2000. kad je otišla u Holandiju, ostala u Holandiji. I to je dobra odluka, čini mi se, za nju, zato što vi sami znate verovatno koliko je devastirana i uništena profesija vaša, a ja znam koliko je moja profesija unižena i ponižena, tako da kogod je imao prilike da negde drugde radi svoj posao, to je dobro ako je mogao. Tako da na vaše pitanje nemam odgovora, nisu laki novinari, ali nisu ni glumci. Bane, hvala vam puno.